Φρέντι, ρε. Дойди, мама, да звезды направишь. Разве это звезды? Дочь. Анна, дочь, направи звезды. Ты сама? Стань в ряд. И пробуй то, да направишь. Звезды. Ana, Ana, sad, sad posle ovog dečaka. Ajde se to. Ja ću da gledam. Počne od ozga, evo, počne od ozga. Ajde. Brže, brže, brže. Ugledalo Ana Crta zvezdica. Polako, polako. Pa suprotno. Polako probaj pa će da vidiš ugledalo što ti kaže. Ajde ugledalo, probaj, probaj. Dobro, dobro, nastavi dalje, ajde dalje. Hoćeš ja da probam? Dođi, slikaj te, ja ću da probam. Dođi ti, slikaj. Ostaj samo da držiš kameru ovako, ja ću da probam. Hoćeš? Hoćeš ti da probaš da ja probam, a ti samo slikaj. Samo drži ovde ovo. Dobro, držiš ovo. Nemoj da mrdaš, nemoj da mrdaš, sad ću ja. Samo drži tu zvezdu. Sad ću ja da počnem. Počet ću odavde. Koristim mozak, ne koristim samo nešto drugo. Vidiš? Pa dobro, bro. Vidiš to što dok sam došla, maca? Nemoj da propustiš, Ana, nemoj da propustiš. Ajde, sad ću malo ogrešiti, vjerovatno. Evo ga, završavam, Ana, završavam, kamera će se pomeriti. Evo.